Nemamo izgovor za mnoge stvari koje činimo u ovom gradu i šire. Nemamo izgovor ni kada je kultura u određenim našim delovanjima u pitanju, ali mi vam predstavljamo značajne naslove ovoga grada koji se stvaraju. I scena Raša Plavović, 24. mart, zakazana je premijera predstave Carstvo mraka po tekstu Tolstoja. Hana Selimović je sa mnom u studiju emisije za Beograd koja glumi u ovoj predstavi. Pre svega, dobrodošli. Hvala. Vi pravo sa probe, vrlo naporne probe ili ne? Kakav je utisak trenutno? Da, vrlo naporne, da. Više nego nekako regularno naporne. Da. Pozorište je u principu jedna naporna stvar. Ja jako volim kada neki ljudi koji se tako malo paušalno osvrnu na naš posao kažu pa kao ja, eto vi šta malo tako, glumci i to. Međutim, to je jedan ekstremno stresan i neugodan posao zapravo najčešće. Kažu rudarski posao vaše kolege često. Šta znam da vam kažem, stvarno nije jednostavno. Da, da. Tolstoj, je li težak za pripremu ili ne? Apsolutno. Ovo je, mislim, kažu da obično se uvek dok ste u nekom procesu tako kaže, ali za mene je zaista ovo moguće najteži komad koji sam do sada imala u svojim rukama i kojim sam se bavila apsolutno zbog mnoštva stvari. Neke od tih stvari jesu pitanje toga da je on za vreme u kojem je pisan, on je napisan recimo 1866. godine, komad koji je pun akcije do te mere da vas zapravo iznenađuje kako je moglo da se nešto tako što toliko liči na thriller zapravo piše tako davno. A sa druge strane on ima jednu veoma tešku rečenicu koju treba savladati, onako koja nije baš sasvim prijatelj glumcu. A i sama tema je strašno teška i onda, kako da kažem, kada se nekako svi ti preduslovi spoje, onda da, to rezultira napornim probom. Vi sebe kao glumicu vidite u ovako teškim žanrovima, odnosno predstavama, ili pak vam nešto drugo deluje pitkije, bar na trenutak? Pitanje je bilo u čemu ja sebe više vidim. Tako je, da. Pa, da. Kako je li da po vašoj meri? Jeste. Moram da kažem da jeste. Ja volim da se nekako bavim temama koje su na ovaj način svevremene. Ovo su teme koje se zapravo ne tiču ni jednog posebnog vremena, već nekako vremena i čoveka uopšte. Te u tom smislu to su teme na koje nikada ne postoje konačni odgovori i onda je najuzbudljivije pitati se upravo nad takvim temama. Dakle, ovo je naprosto jedan zaboravljeni klasik i u tom smislu je zaista velika privilegija baviti se takvom vrstom teksta. Naravno da bih voljela povremeno da imam neka mala odmorišta u radu u smislu nekog eventualno lakšeg štiva, ali ne bih se žalila. Mnogi glumci, mnogi vaše kolege negde su primorani da naprave određene kompromise kako bi se stvarale predstave koje su komercijalnije sadržaja. Kakav je vaš stav po tom pitanju? Vrlo je složena to tema. Postoji nešto što je moja lična odluka i moj lični izbor što se toga tiče. Postoji, kako da kažem, s druge strane i to zbog čega su ljudi prinuđeni da se na taj način svojim poslom uopšte i bave. Da je to samo stvar pukog izbora i nečijeg ukusa i da naprosto može postojati jedno i drugo i da jedno i drugo ima svoju težinu i svoje mesto u ovom gradu. Ja ne bih imala ništa protiv komercijalnih projekata, naprotiv. Ja im ne bih bila sklona, naprosto mislim da to nije negde moj, to nije nešto u čemu ja osjećam da postoji neki smisao angažovati se do te mere. S druge strane, kako da kažem, egzistencija kulturnih radnika je postavljena tako da vi od toga zarađujete neki novac koji je daleko ozbiljniji novac nego što ga zarađujete od svoje plate ili ako ste slobodnjak koji radi samo po institucijama. Te u tom smislu ja nikoga ne mogu da osuđujem, niti to činim, ali imam pravo na sopstveni izbor, a moj izbor je da se bavim temama koje me se tiču.
Da. Narodno pozorište se može pohvaliti značajnim predstavama koje su s jedne strane teškog sadržaja, s druge strane su to prepune predstave. Šta je po vama negde prava mera? Evo, igrate i u predstavi Ivanov koja takođe ima veoma težak sadržaj, a uvek je puna i potpuno drugačije postavljena i drugačije čitanje. U tom smislu ja moram da apsolutno kažem da je ono što je gospodin Željko Hubač, upravnik drame Narodnog pozorišta, učinio sa proteklom i što čini sa ovom sezonom jedan ozbiljan kvantni skok u ono na što smo mi naviknuti kada je pozorišna scena Beograda u pitanju. I on je čovek zapravo zaista napravio jednu vrstu ozbiljnog izuzetka unutar, kako da kažem, na planu apsolutnog grada. Te u tom smislu mislim da je on pravilno birajući komade i pravilno birajući reditelje. Pa tako i ovog puta je za Carstvo mraka. Dakle, pored Miloša Lolića, Andraša Urbana, Milana Neškovića, raznih fantastičnih ljudi, Tanja Rigonat, koji su radili u protekloj sezoni. Mi sada predstavu Carstvo mraka radimo s Igorom Vukom Torbicom, sa jednim mladim rediteljem koji je toliko daleko da odustane od pozorišta da je to zapravo jedini tačan put kojim se pozorištem treba baviti. I takvi ljudi unose jednu vrstu angažmana koji onda i na gledaoce deluje upravo tako kako ste rekli. Zato su te predstave pune. Dakle, ključ je u tačnom izboru. Željko Hubač je čovek koji je do sada veoma tačne izbore činio. Neke vaše kolege kažu da može da se oseti tokom proba i priprema predstave da će biti vrlo uspešna i posećena predstava. Drugi pak kažu da se to ne zna do samog, čak i prvog, drugog, trećeg igranja. Kakav je vaš stav, vaše iskustvo? Kako kad, verujte, uvek je taj sudar sa publikom jedna čudna stvar i predstava je predivna tvorevina zato što ona zapravo uvek raste. Ona nikada nije nešto što... Ona se uvek menja od jedne do druge publike, od probe pa do 10. reprize i tako dalje. Mislim da suštinski nema pravila. Mislim da suštinski nema pravila, ali ono u šta verujem, je da je mnogo veća šansa da predstava, uslovno rečeno, uspe ukoliko ljudi koji na njoj rade snažno u nju veruju. Danas su sve okolnosti u kojima se pozorište pravi onako tako nameštene da duboko otežavaju ljudima da se zaista posvete svom poslu onako kako to dolikuje. Ja sam srećna što smo na ovom procesu, moje divne kolege i ja, nekako čini mi se setili šta sve znači biti glumac. A na tome naravno treba da budemo zahvalni i našem reditelju i svim članovima autorskog tima naravno, jer je to zapravo toliko složeno i toliko duboko, a mi smo negde u nekim neokolnostima u kojima radimo svoj posao na mnoge te stvari zaboravili. U tom smislu mi je užasno drago da nam se pruža prilika da se toga na prave načine i podsjetimo. Da zaključimo priču o Carstvu mraka vašim likom u predstavi. Kako vidite ovu damu? Uf, daleko je ona od dame. Da, da. Ona je baš daleko od dame. Zato i kažem. Tekst Carstvo mraka je jedna, kako da kažem, večna tema koja se tiče zapravo toga zašto je sve ljudska priroda sposobna. I kako je zapravo jedno biće, jedan sklop jednog ljudskog organizma u određenim okolnostima životnim, u određenim socijalnim okolnostima, određenim nekim nizom slučajnosti ili jednog greha koji neminovno uvodi u niz drugih. Zapravo koliko je zlo nešto što je blizu svih nas. Jer smo mi, kao civilizovani ljudi, neko ko otvori novine i onda pročita crnu hroniku ili tako dalje i nekako uvek čovek misli, gospode, bože, kakvi su ovo divljaci, koliko je to daleko od mene. A mislim da ovaj tekst zapravo govori da je mnogo veliki trud potreban da čovek bude ono što mu je najbolje dato da bude. I da je zlo nešto što je
jako brz i lak put u situacijama u kojima mi ne znamo da li ćemo se nekada u životu naći. Mm-hmm. Te u tom smislu junakinja koju ja igram je junakinja, anti-junakinja, mm-hmm. je zapravo daleko od svih žena koje sam ja do sada igrala, pre svega po svom socijalnom kontekstu, jer ona ne pripada nečemu što je neki građanski stalež. Da. Stalež. Mm-hmm. A u bedi je sve stvar nagona, mm-hmm. i moranja i sad ili nikad i preživljavanja koje zapravo tako malo ima veze sa životom. Mm. Te u tom smislu ovo najuzbudljivije i najteže sa čime sam imala posla. I mislim da bi bilo sjajno kada bi ljudi koji dođu da gledaju tu predstavu shvatili da ti ljudi koje mi igramo smo mi. Nisu to neki tamo neki ljudi. To može biti bilo ko. Dakle, da pokušamo jedni druge da razumemo u svim tim lošim i dobrim postupcima, u svoj toj bedi ili ne bedi, jel? Ne da pokušamo jedni druge da razumemo, nego da pokušamo da shvatimo da mi nismo spaseni i da nismo zaštićeni zbog toga što smo obrazovani ili manje obrazovani, civilizovani ili ne u nekoj materijalnoj poziciji koja je bolja od nekih drugih ljudi. Čovjek nikada ne zna kakve mu život okolnosti može namestiti pred njega, a te okolnosti iz čovjeka jako lako mogu da izvuku ono najstrašnije zašto je čovjek sposoban. Te u tom smislu, ponovo kažem, veliki je trud potreban da ljudi budu dobri. Hvala puno na izdvojenom vremenu, hvala na gostovanju. Dakle, za nedelju dana Carstvo mraka u režiji Igora Vuka Torbice u Nacionalnom teatru na sceni Raša Plavić. Hvala još jednom. Hvala vama. Mi se podsjećamo Lazar Istovskog i govorimo o dokumentarnom filmu koji se snima njemu u čast njegovog života, dela njegove muzike.